Slušaj, ima da snimaš klipove, ima ti se sviđa, boli me ovo što si umoran, 3 klipa na dan od danas, je ti jasno? Ako pojedeš jednu bombonu. Šalimo se ljudi. Nešto me pogodilo da ne znam šta je. Vazduh te pogodio, šalimo se ljudi. Danas radimo reakcije sa naše pesme Fića i Feđa. I ljudima, mislim youtuberima koji se ne sviđa pesma, kratak postupak, znači najlaganije metak u koleno. To je češaj, Đorđe, ovo je kaljašnjikov. Ovo je češaj. Prvi na listi, čovjek koji ćemo, mi testiramo sad ove što reaguju, da vidimo da li su dobri prema nama, ako nisu, glasi šta će biti. Ode glava. Čekaj, da stavim malo više Kalaš u kadar, tako. Tako, Kalaš and me. Prvo cepamo Coneta. To zvuči pogrešno. Ti radiš šta hoćeš s njim u svoje privatno vreme. Dok sam ja ovdje, ne meže. Ne. Okej, Core. Čim još šta kaže Core, a? Ajmo, Core. Slušalica za Kalaš? Kalaš? Da. Kalaš čuje i vi... Teži prije. Core. I čao svima ljudi, moj ime Cone i danas reagujem na diss track. Cone, zašto se opet... A nije rekao čiji diss track? Da. Minus, Cone. Jedan metak. Brate, Cone. Ja i ti smo drugari s ovog čovjeka, ne znam što ću raditi. Ja sam tebe samo jednom upoznao, metak ti sledi. Idemo dalje. I otkrio jedno od Đoletovih najvećih tajni. Opa! Čekaj. Opa! Šta je radio? Otkrio još neku tajnu tebi. Još jedan metak. Okej, pokušam setim šta može da kaže. Okej, dobro. Provereno znam da Đole nema devojku. Zašto, Cone? Čekaj, 1, 2, 3 metka za još Coneta, koliko je to? 5, 6 do sada? Cone. Ja znam, u tom klipu, ja sam gledao taj klip, ja mislim da je rekao fazon da i Fića isto nema dečka, pa... Aha, pa mora i mene do kanali. Da, on je tu međusobno nas trpa. Okej, dobro, vratit ću o njemu polako. Polako, mislim, čekaj, 7 metkova. Dobro. Spominju se mnogi heroji i razne porodice. Svako doba imalo svoju neku veliku bitku koja je promenila tadašnji svet. Heroji su uvijek bili drugačiji, ali zlikovac je uvijek bio isti. Zli čarovnjak. To vam se isto svidjelo. Jedan komentar, neko će bude sa mnom. Jej! Eto ja, Đole, rešili smo tvoje probleme u životu. Imam potencijalnu devojku sad trenutno. Jej, izvesne Sanja. Nema sliku, može bude Radovan. Zašto Radovan? Nemoj Radovan! Ajmo dalje. Idemo na reakciju. Polako Luka, polako. Ja sam neutralan ovdje, samo komentarišem. Aha, šta ćeš? Evo, lajkova sam klip. Jesmo sad okej? Jedan manje metak ovaj za klip da tebe. ne bi bilo problema. Tako je, to i vi uradite. Aha, okej. Pametan Cone, pametan. Cone. On je ko znao i da će Kalaš odmah dobiti. Dobar. Ispošao tu, dobro, okej. Plus 1 metak. Radi reda. Vidi ga, Core počeo da igra, Dobro je, Luka je ostavio pušku, tako da smo sigurni. Svidjelo mu se što sam ostavio like, pretpostavljam. I vi kliknite like da Cone ne dobije metak. Ko klikne like osigurava da Cone ne dobije metak. Ja, jedan like, jedan manji metak. Jedan manji metak. Ukimo metko, mnogo metko imamo. Šta? Mislim da si u pravu. Mislim da mu prozor tamo. Možda bude padala kiša večeras. Hvala što si nas obavestio. Meteorolog, ja sam meteorolog postao. Ne, mislim Nikša je meteorolog. Ne, Luka gleda pasulj još uvijek. Pasulj, ja gledam pasulj. Ja sam rekao kad izađe dis, padat će nešto. Padao je sneg, što je najgore kad je izašao ovaj dis. Od nas. Okej. Predicted. Ajmo. Idemo dalje. Kod njih već počeo pljusak je. Uroz, katastrofa. Grmi, lomi. Brate, ovaj dis grmi, nismo mi krivi. Jesmo li nismo? Nismo, bravo. Evo metak iza tebe. Tebe sam neutralno od dolje. To je on rekao, evo još jedan metak. Prestari.
Brate, Ne Kaleš, izazivaj me! ovaj Kaleš, koliko Ne. je tvoj, toliko i moj. Ja ga grlim. Radi na moju komandu. Viš. Ajmo Dobro, dalje. ok, idemo dalje. A, smeje im se što gube subscribere. Dobro, poda. Dobar! A da, odlično. Da, i mnogi ljudi su rekli da smo lagali u disu da kako se ide za ove sabove, mislim Ne. donekle, ali veliki deo nismo, pošto smo htjeli Ja. da bude sve crveno, da bude forica. A dobro Mislim, ispada. veliki deo tabeli jeste crven. Ajmo dalje. Ko je rekao alo bre? Sad ćemo Anđela čekaj, Ignatić. stavi pauzu, Đole. Sad ćemo kazati ko je rekao alo bre. Goca Vov je rekla alo bre. Vov Balkan, Nije princeza Psiho, nije ni Fića, ni Feđa. Nope, nego naša Goca. Nego naša Goca iz Vov. Balkan, Ljudi koji su oh nam yeah. napravili pesmu. Hvala puno za celu Vov ekipu, Pavleta i Hvala Gocu. vam. Mnogo ste nam pomogli. Ja. Svi se sabajte na njihov kanal. Je. Link u deskripciji. O da, isto link za sve youtubere će biti u deskripciji. Pičite samo dole. Bam, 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 Ispod bam. lajka i saba. Ja. Opet se smeje što gube subscribe. Strašno. Aj ti se smeš! Metak. Ovo je bre core bre kontradiktoran čovjek, brate. Ne zna više čovjek ni šta priča. Je. Bukvalno. Će... Pa smešno ili nije smešno? Smešno je. Odluči se, Cone. Nego se Nemoj da budeš odlučiš. dvoličan. Ako se ne odluči. Nemoj sad da napravimo manipulacija 2. Novi diss track. Ne, jednostavno ako se ne odluči, brate, Kalaš je tu. Metak. Ne. Tako je core bre! Core igra, brate. To je to, Uhvatio čekaj. ga ritam. Naučio već pesmu ceo. Celu. To mu ringtone, novi. Ljudi, ajde bacite svi taj subscribe, Aha, da nas zajebali nikad smo. ne pretite. Zajebali smo. Bra. Sad će kaži. Čuli ste ga, bacite subscribe. Tako je. Tako je, manje Pa i metak. na mene mislim što da ne radi. Bog, reklamira se. Taman dođemo na dobru nogu, Core, i ti odmah zasereš. Ako ovaj video skupi 10.000 lajkova, 10.000? ja Ti? ću snimiti Ćeš? diss track Cone, na nisi rekao? Na? ovo vreme, zato što, mislim, oni su rekli da se sprema nevreme, ja još uvek ne vidim da pada kiša, Kakav je ovo što clickbait? znači... Prve, dva metka. Cone! Koliko ima lajkova? Čekaj da vidimo da će da laže. Cone, 18.000... Imaš i lajko nas, 18.000 lajkova. Čekujemo diss track. Ako ne bude diss track... Metak! Oh, ho. Vidimo facu, pogledaj. Osna! Ok, idemo dalje, ljudi. Sljedeći klip od princeze Psiho, ljudi. Oh, yeah. Ako ovaj klip bude dosta sečan, to je zato što pokušavamo da ubacimo što više ljudi, više reakcija, da kažemo, pa Ja. neće biti ono čisto samo gledanje klipa, pa uživajte. O da, i pre nego što nastavimo, Cone, ti imaš negdje oko 20 metkova. Ne znam, da dodao sam. Da imamo samo ostali youtuberi koliko će dobijeti metkova. Ajmo! Pa da počnemo. Što se tiče kanala koji je ovdje, full borazer i sa zove... To smo mi. Ok, ja moram odmah, znam da mrzite kad stopiram na svakih 5 sekundi, A ali to je ne znam da li reakcija. ste primetili, ja Pojem. moram da vratim, da su oni ubacili na sam početak gde one pričaju nešto što je jako vezano za njih, a to je autotune. Jeste, Tako je, to je bio sam tako početak. je. Oh. Pojenta kod diss tracka je odmah čim uletite, odmah nabacite nešto. Ma da, Jer to je. onaj prvi udarac je najbolji. Ja mislim to najbolji sam. Da. Drago mi što su mnogo ljudi shvatili o čemu se radi. Ja bi Taj to, početak. to svi skoro su bili shvatili. Pa da, Svaka čast, svaka čast. svaka čast. Kanala koji je ovdje, Kanala. full borazer. Kanala. Princeza baca tu već diss track sprema. Opa, odlično iskorišćeno za uvod u diss track. Danke! Jao, No, a ipak ste rekli naš ime na kraju. Već se sve, Đole, već nam se sve. 2019. tek smo godina, počeli. braća Čekaj, da će nikad biti nisu metak. bila jača. Boga mi, pregledi, Dobro, neće biti metak. Pohvalila vas. Hvala. Dosta manipulacije, lože su vam akcije, lupamo vam sankcije, A, kujevi sviđi se. Svi se vrtaju, to je Ovako, pojenta. ja sam jako dobra privatno sa njima. To jeste. Da. Mnogo smo dobri. Bre, alo bre. Svi se sve, mogu svi da se smeju to. Planirala da ubacim u
spot za svoj diss track, ali ajde neću. Pošto da. Ne, slobodno, snimila i slobodno nije baci. krenula. Da, izgleda ću vjerojatno i napraviti jedan diss track, tako da... Svi očekujte diss track od Princeze Psiho. Aha. I Princezo, ako hoćeš da iskoristiš ovaj naš deo sličan, slobodno. Ja, i naravno link njegovog kanala je dole u deskripciji. Tako je, svi sub na njih i nas. I like ovaj klip. Feđa, fića, feđa, sad je kraj. Uništit ćemo vas kao baka pa se zmaj. Fića. Dobro, lepa metafora, ako neko kad radi dramu uništi nekog, to jeste baka. Na to smo mislili. Ja, nekako smo back in this napravili foru. Mislim, nije to je zmaj. Ovo bolje zvuči što je ona Da, rekla. mogu zvuči kreativnije. Nije to što je Baka bio zmaj u njegovom diss tracku, ali dobro. Ja. Ovo zvuči bolje. Ovo zapiši što ću. Zvuči ko smo pametni. Da, zvuči kao smo pametni. Čestke za stoka, po drugi put jer ste stoka. Čestitke za 100k, po drugi put jer ste stoka. Tako je. O. Dobro, i to su svi shvatili. A. Alo bre, Opa! Sve ne vreme. Sviđa mi se ovaj ženski odgovor. Da, Princezo, svi su mislili da si to ti rekla. Ili da su one rekli Fića i Feđa, ali ne, rekli smo već ko je, pa nastavljamo dalje. Princezo, ti ćeš da nam radiš vokale u sljedećem disu, ono. Ja, bilo fakt. Bilo bi, da, udario se kasom. Lakše. Sve okej, Kaz. Ne, Princezo nema ni jedan metak trenutno, čak -2. -2, da, -2. Aj, svaka čast. Krenule bre, alo bre. Ali Nix ima toliko bolestan smeh u ovom diss tracku da onako kad krene da se smeje, krene želudac da vam radi, krenete da se tresete i nije vam Jeste, ima baš taj onako zli sve smeh, to smo htjeli da baš da uradimo. I mnogo dobro ispao na kraju. Da. Mi baš sviđi. Samo najteže je bilo snimiti ovaj deo, pošto je rekao ja nemam taj smeh. Kaže, kako nemaš, uradio si ga? Cijelo ovoj priči. Luka koji je potpuno ozbiljan, Nix koji repuje, koji je sad će da im jebe kevu bre, idemo. Jako je blag diss track, ja ću svojom facom da vam pokažem da ću da vam jer niste zaslužili. Sve cenzuriši, Đole! Family friendly. Family friendly ćemo da vam... Tako je. Sve cenzuriši. Obratite pažnje njega. Ima neke pokrete i kad se nasmeje i mislim da bukvalno je ovo najbolje izvučeno za ceo spot jer sam sigurna da umire dečko od smeha celo snimanje. Znači obratite pažnju na njega. Staj pauzu, ali nije zbog toga. Da, Nije zato zbog pesme i to, zato što je smiješno, nego... Zato što smo imali lika iza kamere koji je radio Fortnite tenceve! Zato smo se smejali! Ovaj deo gdje se mi smijemo, to je bio najbolji, zato sam rekao ko morat ću da ga iskoristim. I nije samo tu i kamerman, brate, se smeje jer se mi smijemo i onda se svi smijemo zajedno i onda se u krug! Aj, još uvijek ispunio mnogo dobro. Pored svega što je ovo jako blag diss track, jako blag diss track je bio i Safari, ovo što se sad sprema uopšte nije blago. Ali pored svega toga imaju taj neki pevljiv refren koji se jako lako pamti i postoji velika mogućnost da vi ovo zapamtite i da krenete da pevate. Jes, to je poenta svake naše pesme. Da bude zabavno. Bukvalno svim reakcijama vidi se kako youtuberi već pevaju, tako da ono. Pola pesme već svi shvatite i krenu pevaju. Ok, ovdje ćemo završiti Princezom, na kraju je bila rekla mnogo lepih reći oko nas, hvala ti puno Princezo, svi doli idite i sabajte i Coneta i Princezu i nas naravno. Ok, sljedeće koji ćemo raditi reakciju na reakciju, ne, 2 reakcije samo. Da, samo 2 reakcije. Samo 2 reakcije su najbolji ortaci koji su speti u trendingu u Srbiji. Što je wow. Što je nenormalno. Wow. Što mislim ono, burazeri, svaka čast. Bukvalno svaka čast. Pola para nama ili metak. Ili ako hoćete deal da nam platite ručak, mislim. Može ručak, iskreno. Ili metak. Šalimo se, idemo dalje sa ocenjivanjem njihove reakcije, pošto oni ocenjuju naš valjda... Nismo rekli koliko Psiho ima bre ove... 0, -2. Princeza Psiho -2. Sada minus znači Core 20, jebi ga Core. Princeza Psiho -2 i najbolji ortaci, sad ćemo imamo. Okej. Već ovdje imaju jedno metak 2, ako nam ne plate ručak. Ako ne plate ručak.
Ajde da počnemo. Šta radimo danas, Batenga? Gledamo neku pesmu što je izašla Neku danas, neki pesmu? diss track na neke dve devojčice. Nastavljaju se prozivke na balkanskoj sceni, jel? Mora Brate, se brani. neću da iznosim svoje mišljenje ni o kakvoj drami, neću Krompir. da budem uopšte umešan u takve stvari, te drame i to, majke me, znači više me smara. Meni baš gotivno da se svađamo s nekim. Ovaj drugi, ovaj pozove, ne, mi se ne mešamo, ovaj drugi, oj, tu se mešamo. Ovo si bim. Kako se zovu, brazeru? Ćofi, znam jedan, I... Lazić. I mi za Lazić. Lazić, okej. Ja. Kad mi je Lazić poslao, mislim da su na nas krenula braća. Da, Fiće i Feđa. Pa što mi je na realno, vas? To je za nas Oze. idealno. Kaže mi Lazić, ste bro izbacili diss track, ja pročito ime, i rekao, buraz na nas, šta? Da. I ja ulazim i onda su vidio da su zove. O, nemamo ono razloga da disujemo nekog ko nas Zamisli ako se Nilku batiš disek na... Distrek, da. Na rano, brate, su Nil sam... Brate, ja bih gledao, zašto? Da, ono, znaš šta je bila fora, napraviš Zašto ne? diss track, a napraviš onaj funny diss track. Da. Znaš, da bude ono zezi. Da. To bi trebali stvarno da uradimo, onako random youtubera. Da. Youtuberi, ako gledate ovo, znajte, a niste sigurni. Ja. Svako vas može da bude disovan. Stiže dis na vas. Stiže diss na vas. Pitam samo na koga. Najbolje, tako možda. Da Fiću i Feđu. Fiću Fiće Feđa 2. To se kaže. Jel pojačano ovo? Ajde ovdje da ga još malo... Ajde, bravo, dosta. Misliš, a? Pa da ne ocenjuje moja keva, bude Da, sam. I moje na poslu. Da, to. I pregovori poraz, na fazu. da. Krećemo. Da! Takvi smo. Pogledaj ovo, brate, Ko rati baci? razred, čekaj. Čekaj šta. Kako pokazuje na njih gore. Full burazeri. Full. Ali kako je Čopi srećan? Je, kao to. Full ortaci. Full ortaci. Da li će imati full u imenu? A kao ubacili im autotune. Iznervirali su se. Tako je. Ste rekli na žime. Alo, si Bata se češlja nožem. Ovi su... Nije nož. Nije no. Kako može da se češljaš? Čekaj, predrži kaljašnjikovka. Ajde, karašnik. O, i sušica. O. Ne. Ne moramo fizički da pokazujemo. Ne moramo fizički. Ovo nemoj da radite kući. Ali ovo mi ne ide, kako? Ti nemaš kosu, brate, šta ti češćeš? Au, nož, au! Tupi je, sine, tupi, ovo je za puter. Nemoj to da radite kod kuće. Koliko god da je tup! Okej, Ajde bre, šta si se uplašio? Yeah. E da, nije nož, nego češanje. Ovo je U moj obliku češćan. leptir noža. Eto ga. Šta radiš? Staviš tam kosu. Klikni dugme za dalje. Ne znaš što mi se kosa! What the fuck si uradio? Kako... Izgleda ko babu kad je udario fap jebot. Šta mi sa životom? Namesti to. Drži kao... Pa to je sjajno. Pa to je sjajno. No, dobro. Dobro. Čekaj, sad ćemo... Ja, Boom! 19. godina, Dobro. braća nikad nisu... Raste se Ne, ozbiljno. prvo što je rekao 2019. ja još nisam svestan, ja sam još Ajde, Lazić, dođi na 2015. liniju. Ali social... Šta ja govorim? Tri Momentak bre! Samo nek se Svaka čast. raste, Svaka burazeri, čast, samo. samo nek Hvala, se hvala. Mi raste. samo znamo da idemo I mi ka ćemo gore. jednog dana. Tako. Aha. Jednog dana, brate, jednog Biće, dana biće po burazeri, futbolu. samo snimaj. Akcije, lože su vam akcije, Ej! lupamo vam sankcije. Aha! Lazić ušao, eto ga, Eto upravo ga, je eto, to. to je to! Zaradili smo Dobar je Sviđa mi se flowčić, a? flow, ovaj na početku mi je do jaja. Zavezao ga je. To je, dobro. dobili smo Na početku mi je certifikat. do jaja i vidiš Dobar iskreno flow. priča, ušli Već smo u reče, dramu, evo i već parice reče. stigle, Tako je, ima da se kaže. najidealnije za rast kanala ljudi i drama. Samo se prozivajte. I dobri klipovi. I mimovi! I mimo. Sve do mimo! Čekaj. Memes! Šta kažeš, trošeno? Prošli na Kuravicu, idemo na jahti. Baš. Malo krivo. Baš. Stvarno ide na jahticu i troše na Kuravicu. Kako ti možeš da znaš što je bro? Kako? Realno, Lazić Lazić sljedeći put zovemo da vidiš da je istina. Ne tako. Ali krenula kiša da gruva. O, ima znači i efekti ovi. Ima sve. Dobri su, dobri efekti. Sve, mi smo Hollywood. Hollywood production. Su ih bacili u minus full borazir. A malo. Brate, rešili smo. Malo. Ona scena je rešila Šta se na ceo dis Čekaj, govori? bukvalno. Napravit će 24 sata Samo veća, to vrti. samo to. To trrr.
Feđa, sad je kraj. A dobro, sviđa mi se ovo, refren. Vi brate da znajući cijelu pesmu, sve. Da, refren ulazi u uši, brate. Ali ova dva burazera iza, ono, baš je Full burazeri, a jedan repuje. Vaš. Full burazeri ili full brat, što se dešava. Da što mi najče, brate, Lazić nas onako malo kritike ubacuje, ali sve je dobro. I onda, ali igra, brate, sve vreme, Da. I čo bi so... Da kažem ovo, dosta je jedna pevaljka u porodici, ne treba nam tri. Bukvalno, ne treba. Vidite ovo, imamo drvo, šareno neko. Ej. Šišaju ih braća, A to je najveći deo. Najče se, realno. Niste nam bitne, buraz. to. Ni u Tako malom je. mozgu ih nema. Brišemo vas svi iz naše porodice. Iako nisu na porodici, isto prezime. I što si svojih pesma vozi, brate, vidi! Nema, oni su full burazeri, uvijek su bili. Ja nisam ni znao, Lazić mi sad pokazao ovaj dečko sad što repuje, brate, Niks. Da. Radio je pesmu, znači, koja se meni baš sviđa. Slušali smo je celo leto i na mori, to Lumbu duš, ono, vrtalo Kako? se. Pa Brate, snimaj takve pesme, ono, ne treba Kako ti ti ovo se u desi životu, to? majke mi. Tako Kido, da, Kido, to su respekt. Dosti tu ili si Ajmo, čuj, Znaju i tu pesmu, Brate. oni su nam fanovi. To je brate, to, brate, znaju što je dobro. Ne, Lumbuduš 2. Najbolji ortaci. Zakazano. Zakazano. I možda da su neki kadar još ubacili, Da, brate. kao da su- jednostavan, dosta spot, ali možda nisu htjeli se cimaju kao Pa za njih to, dve, to. ali u svakom slučaju To. moglo je bogatije. Bravo. da li se Sad sam teo da ti ispravim da kažu da je dosta samo jedan kadar, ali on je rekao nisu htjeli da se cimaju, što donekle i možda jeste istina. Bukvalno nama nije potrebno više od jednog kadra Jedan kadar da rešimo rešiš Fiću i to je to. Ma, i kao. Da, znaš što mi se sviđa? Što većina sad ljudi razumeju ono što govorimo u disu. Naprimjer, Da. na Serbu nisu mnogo stvari Da, provalili. da. Ono kad je bilo u Serbinom disu, nisu ti nikad dobacili loptu, znaš, Da. taj neki deo. Za fudbal, mnogi ljudi su to mislili ono ko, ne znam da igra fudbal. Ali u stvari je bilo ko, nikad nisi imao fudbalsku karijeru, jako si ga Da. toliko voleo. Pa znaš. to. To je bio mali dis. To je onako. malo jači dis. Malo jači, da, ali mnogo ljudi nije shvatilo što su to više onako za fanove bile. Da. Ali ovo smo ovako uradili da svi razumeju. Bukvalno, ja mislim da su svi skapirali dosta fora od Ibra. Ali Vata sa Kalašom u pozadini mi je hit, brate. Da. Buraz spremanje. A obojica su mi hit ovi u Da, pozadini, da, baš da. gotivna su ekipica. Razlog zašto mi samo stojimo u spotu, to je zato što ja ne znam da igram, ne znam da repujem, ne znam ništa tako slično. I Joel isto, i onda smo u prvom onom diss tracku mi rekli, bit ćemo u pozadini, znaš, Da, i samo. to je donekle postalo mim, znate. Stoje ko u semaforaš, kad pogledaš komentare, dole ima dosta mimova, pa pravite mimove oko toga. Zato smo i stajali većinom samo Kalaš i to, neke male pokrete. Aha, to, oni su se utrkivali u sabovima, vidiš, ovdje Da, su tako za je. malo Da. stigle njih. Ma, ono, Pokuša. ušao sam Imali na- su ušao 630, sam na ovi taj 630. video Bukvalno da- su stigli bilo 10 su prevara je bilo kao razlika. Razlika i onda smo mi šanžer stavili, čekaj, tako, i onda 30.000, 40.000 razlika. Sad je nešto nenormalno. Jep. Ovo je ko PewDiePie i T-Series, brate. Ne, Ne, ovo je 3 puta gore. Jep. 3 puta važnije. I važnije, i bitnije, i sve zajedno. PewDiePie nije ni T-Series nisu, ni blizu. Nije ovoga. relevant, nije bitno. Nije bitno, ovo je najbitnije. A šta je s ovim krajem, brate? A mora ono kao ko Kalaš. Izaše to ih za kraj. dobro. To. Ovo je ništa, Bratić, jel jel ti ti valja? valja? Ne znam, ajde da kažemo da valja, brate. Valja. Biću iskren, znači, flow mi se dopao u nekim trenucima. Jeste, okej. Ali da, to što smo pričali za trud, kao ajde jedan kadar, ono, mislim, nije lošo. Hvala puno najboljim ortacima, kako se zove, Hvala za mnogo. ovu reakciju. Kako se zove, šta se kažem, malo su ovdje ko ozbiljni, znate, oni kritičari, bacaju kritike, ali tako pesme ovako, brate, Bukvalno! ne veze, zajebamo se Njih sve. pesma vozi maksimalno, brate. Vidi se da ih vozi Ali maksimalno. moraju, rade svoj posao, moraju Da, biti da, kritičari. kritičari. Poštujem to, to je baš dobro sa njihove strane. Summer vacation, Znaju pesmu. The annual problem for our our generation generation is finding a good way to spend spend it. it. Like maybe Building a rock and a planet on a mountain. Apple Tower. Ey. Something that doesn't exist. I'll give you a monkey a shower! Oj! Brate,
brate, svi znamo. Svi znaju Fiću i Feđu, brazeru. Svaka vam čast ljudi, mislim kao... Da. Svaka vam čast, brate. Čekaj, ovo preko Kejsa, svaka vam čast. A ne, kod svaka Šta čast se je malo loše. dešava? Ljudi, nadamo se da vam se svidjela reakcija na reakciju na našu pesmu. Ako jeste, bacite veliki like i subscribe. Nemoj dozvolite da izgubimo ovaj rat. Isto, i hvala svima koji su šerovali naš diss track i koji su radili reakciju. Možete i vi slobodno, nema nikakvih copyrightova, to mi ne radimo. Link za Hardcore za sve kanale koji smo radili reakciju su dole u deskripciji. Tako je, Cone, Princeza Psiho i najbolji ortaci. Dole su linkovi, možete se sabate, možete da... Nešto sam kliknuo. Radi to, brate. Možete da se sabate, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip i vidimo se u sljedećoj epizodi. Metak. Koliko metkova imaju? 10. Oni imaju 10. I mislim da su dobili mnogo više. Ne, nije, Cone. Cone, daj. Čekaj, to je 10, 20 plus 10, 3. Tamam, jedan šanser za njih troje. Princeza ima -2. 28 metkova, možda da, nekome manje metaka. Youtuberi, vi odlučite kome ide 2 manje ta metka, mislim Princeza, kome ćeš da daš 2 manje metka. Ne znam šta sam rekao, ako želite drugi deo, like, sub i vidimo se, Pozić, više, aj čao. Ćao!